Gajo, kako tebi je bilo? Ti ja nismo nikad razgovarali. Ne, ovo je prvi put. Prvi put. I drago izvini, je... molim te. Da vam posle. I drago mi je da evo razgovaramo posle ovako ubedljive pobede kod kuće. Ovo je posljednja utakmica što igramo ovde u ovoj sezoni. I drago nam je da završamo ovako ubedljivo rezultatom i dobrom igrom. Ti si došao u trenutku kada je Marko nedostajao štoper. Da. On te zna i mogu ti kažem da si mu dosta značio. Pa da, poznajemo se šef i ja još iz Crne Gore. Kad sam dobio njegov poziv, znao sam da ću doći, nisam se dvoumio i na kraju ispao je lep korak za mene, pogotovo evo druga polusezona, kako je uspešna, šteta što nismo uhvatili niz pobjeda, ali... Sad ću Ristov da kažu, sad ću ga pitati. To je to, kao da, što je rekao, sa igračem.